pošto si jako sposobna se snađeš, i ranije smo ustanovili da si dobra glumica, da umeš dobro da glumiš, da ti želja bila ta gluma. Da se to... Pa nisam dobro, čime nisu primila. Pa dobro, ali nisu vidjeli tad to. Sad sigurno... Petar Banićević sigurno nije to video. Pa nije video, sad šta misliš, kako bi sad reagovali? Ali nikad nije kasno pisati glumu, samo ne znali imaš vremena. Dobro, zavisi koji je žanr. Pa i to što kažeš, da. Da imamo, kako bi ti prodala jedan proizvod? Ovdje imamo mi Amidži Shop rubriku. Pazi, sigurno dobro. Dobro, okej. Okay. Mi ćemo sada ugasiti televizor, gledaš ovu kameru ovdje. Da. I Tijana će staviti jedan proizvod iza tebe. Znači, ne gledaj tamo televizor. Ne gledaš tamo televizor, gledaš tamo ovu kameru. U ovu, aha. Tu. Jesmo spremni? Ja da, jesam. Mi isto. Ok. Kome je namenjen ovaj proizvod, Nataša? Pre nego što počnem da vam pričam bilo što o ovom proizvodu, moram da kažem da ja nikada ne bih pričala o nečemu što sama ne koristim. Kome je namenjen ovaj proizvod? Namenjeno je i muškarcima i ženama, ali generalno ženama više prija. Da li ti posjeduješ ovaj proizvod? Kako da ne. Da li bi kupila najbolje drugarice za rođendan? Kupila bi svim drugaricama. A da li bi se ovom proizvodu više obradovala tvoja baka ili tvoja sestra? Moja sestra. Šta bi rekla partneru kad bi ti kupio ovaj proizvod za godišnjicu? Jo, Bože, hvala ti. Kom delu tela je namenjen ovaj proizvod? Zadnjici. Koje su prednosti, a koje mane ovog proizvoda? Ovaj proizvod nema mana. Kako ljudi reaguju kad vide ovaj proizvod? Svi kažu, wow. Gde bi koristila ovaj proizvod? Svuda, svaki dan. Gde držiš kod kuće ovaj proizvod? Pored kreveta. Da li postoji situacija kada treba izbeći korišćenje ovog proizvoda? Njega treba uvek koristiti. I šta je najbolja stvar kod ovog proizvoda? Činite srećno. Bravo! Pa realno! S jedne strane... Ja sam realno... Znači, želim da me uzmu za promo lice. Pa ne, pa realno. Ali toplo je, lepo. Ali vidi, čak je ta fora, misliš, u stvari, ovo žena kad može da iznese da izgleda baš seksi, realno. Kako da ne? Pa ja sam sve rekla kako treba. Kako treba. Bravo, bravo za tebe.